I pozdrav, braćo moja. Evo me opet. Na Inferno, mojoj omiljenoj mapici. Tako je bilo i juče, ali da? Evo i danas, samo što je danas situacija mnogo kompleksnija, vidjet ćete i zašto. Šta se dešava? Tri čitera protiv nas. Ja jadan, a sad čuvam, ne znam gdje bijem, brate. Ne znam gdje bijem, odakle nailaze, znači ne mogu se saberem. Teo sam u jednom trenutku da odustanem, ovdje je neki time outić. Teo sam da izađem, ali ajde reko, odigraću do kraja, nema veze. I ono, šta Bog da, da će. Nebitno, braćo, bacite like i subscribe, pa da krenemo dalje. Šta se ovdje zbilo zapravo? Neko od naših je izleteo, napustio. I čini mi se da sam ja zatekao njegovu M4A4, ovu kraću dole. Evo je. Tako je nešto bilo. Znači, to je to. Frajeri divljaju koliko čituju. Ja sam ovdje još u nedoumici da li da da ili da li da ne. Izađem iz gejma. Ma rekao, ajde, furaj bato do kraja. Možda se desi nešto. Desit će se da ćete nas ubiju 16, 11, 12, ne znam. Ne, 13. E, vidite sad ja ovdje, on kažu, ajde. Ajbe, kaže, zgazili nas. Ajde. Pratim ovog lika pored mene, ima lošu poziciju. Tu se pika prvo od ozdore, kaj ja ću odavno. Znači, bati ide glava, numero uno is dead. Numero uno is dead. I dalje ovdje bušim, bušim, bušim. Ovo pisam ugasio HRI. Buši, buši, buši. Buraz, ništa se ne dešava. Znači, definitivno čorci, čorci, čorci. Ajmo kroz ruins, zapravo church, kako kaže neko crkva. To mu dođe isto, jel' tako? I ovdje lako sluškam. Aha, dobro, dobro. Kontam, triple jedan. Leži, dvojka kod mene. Dvojka, evo ga bata. Bata ga bacio na trojku. Ovdje ga rešava, ja ga čujem, vidim i znam. Dižem, dižem u mozak mu dižem, jebim ga usta koliko su mi iznervirali što čituju. I bombu podižem i kraj. Malo blesav klip, blesav sam i ja jer su mi digli pritisak u 200, braćo, ali to je to. Još jednom hvala vam na podršci, hvala vam na subu, hvala vam na lajku, hvala vam na sve i Mitroviću puša kurac. Ajde, vidimo se, braćo.